I znači, nisam ti ispričala, znaš ona Selma, ona crna? Ja znam. I molim te, danas, znaš koliko sam se ismijala, znaš kako je pala u školu na hodniku, predobro. Ne mogu da vjerujem. Dobro sam uradila onaj kontrolni iz hemije, baš sam dobro, pravo sam. Šta ću dobiti? Pa ne znam, dobit ću minimum 3, a možda dobijem čak i 4. Znači, Ti 4 dobiti. Pa ja. Daj, ti za četvorku znat znaš kako sam dobro uradila, baš sam dobro uradila. Čuj njega, a šta si ti, majke, ti moj iz hemije? Šta ću imat s hemije, pa imam ovo dvicu. Dvicu, Pa ja. Luzeru. Nije, šalim se, šalim se, čuj, luzer, kakav luzer, nisi ti luzer nikakav. Normalno da nisam luzer, gdje što govorit? Ma ja nisi, što sam ti htjela reći još, i bilo je ovako negdje. Ma ništa, uglavnom, bilo na tom, ma ništa, slušaj, na tom kontrolnom bilo ovako. Šta va na kontrolu, šta ti je to? Ma nije poruka mi došla, ma mama mi vjerovatno poslala poruku. Mama ti poslala poruku u ovo doba? Ma ja, pa da vidi gdje sam, znaš, mi uvijek pošalje. Koja mama u ovo doba? Ma mama mi 100%. Pa daj da vidim, hajde, izvad telefon. Evo vidiš, mama. Mama, ovo ti mama, ja. Pa vidiš da piše. Koji je ovo broj? Ko zna koga si ti ovo napisala pod imenom mame? Pa znaš da mi uvijek ona šalje. Ona ti šalje u ovo doba. Ma ja, pa da vidi dokle sam. Šta dokle? Šta dokle? Pa ne, da vidi kad ću kući. Pa nemoj, šta ti je? Poslije ću odgovoriti samo, nisam. Odgovorio je sad, hajde, odmah sad, hajde. Odmah je nazovi. A ne mogu joj sad odgovoriti. Nazovi je odmah kad ti kažem, odmah je nazovi. Stani, nemoj sterat, sam da ti kažem, zato što ona misli da sam ja u kinu, znaš. U kinu? A nije, nego znaš da... Šta znam, šta ti je rekla, znaš da ja ne volim kino, koje kino? Pa zašto i ne idemo u kino? Hajde sad kući, idi sad kući. Idi kući kad ti kaže, idi kući. Opet me udario. Opet sam dozvolila da me udari. Sve me boli. Opet me sve boli zbog njega. Koliko ima masnica. Ne smijem više ni da nosim majice kratkih rukava. Sramota me. Ne mogu ovo više da trpim, moram ga ostaviti. Moram ga ostaviti. Bojim se da ga ostavim, ali bojim se i da ga više ikad sretnim. Moram ovo završiti, moram. Molim te da ovo završim. Mogu ja to. Ostavit ću te, dosta. Nećeš više. Dobar dan. Da, ja želim da prijavim nasilje.